Ovo je najvažniji zakon iz ove grupe zakona o zdravlju i tiče se zdravlja građana direktno, ne preko zdravstvene sposobnosti ili nesposobnosti poslanika, članova Vlade ili predsednika države, nego direktno. I povod za ovo je sudbina jedne radnice, jedne nazovi uspešne firme iz Niša, neću da ih reklamiram ni negativno ni pozitivno, koja je dobila otkaz kada je bila na bolovanju preko 30 dana, a bila je na bolovanju zbog raka, zbog toga što je imala kancer. I to je bio povod da predložim izmenu zakona o radu, gde se u članu 187. stav 1. menja i glasi: za vreme trudnoće, porodiljskog odsustva, odsustva sa rada radi nege deteta, odsustva sa rada radi posebne nege deteta i odsustva sa rada zbog privremene sprečenosti za rad duže od 30 dana, poslodavac ne može zaposlenom da otkaže ugovor o radu. Ne vidim ni za kog razumnog, ni za koga ko je prošao prethodni zdravstveni pregled kao kandidat za poslanika ili za neku drugu funkciju, da može da bude protiv ovog predloga zakona. Znači, ja sam liberal u tom smislu tržišta, ja sam privatnik 100 godina, precizno 30 i nešto. Apsolutno mislim da je to način na koji ekonomija jedne zemlje treba da se razvija. Ali isto tako poslodavac, posebno ako je privatnik, ako je u pitanju privatnika kapital domaći ili strani, mora da poštuje svoje radnike, a pre svega ljude koji su igrom nesretnih okolnosti došli u poziciju da neko njihov blizak bude bolestan, kao što je nedobog dete, ili da oni sami budu ugroženi zdravstveno i da moraju da budu na bolovanju duže od 30 dana. Mnoge su bolesti koje mogu da dovedu do toga da se dobije bolovanje duže od 30 dana. Danas, po zakonu koji ste vi kao većina izglasali pre par godina, poslodavac može da da otkaz. Ne samo kao u slučaju odbornice Skupštine grada Niša, koja je, zato što je rekla da će da glasa protiv poklanjanja aerodroma Niškog Vladi Srbije, pa je dobila otkaz, nego se ovde odnosi na ljude koji iz objektivnih zdravstvenih problema ne mogu da idu na posao. Ja vas pozivam da popravite grešku koju ste napravili pre par godina, glasajući za jedan surov, loš zakon o radu, i da glasate za ovaj moj predlog tako da ljudi koji su sprečeni za rad duže od 30 dana, da njih poslodavac ne može da otpusti.